Kaže Ana, dobar ti prst u mama. Slažite se. Pa dobar jer je moj. Dobar jer je tvoj, da. Krenuli smo kod Ju. Krenuli smo, ali moramo u Rikošcu. Krenuli smo kod mame moje da popijemo kafu i da vidimo, mama je kupila zavesu. I nikako da odemo da vidimo kakva je uživo. I to sam sliku mnogo lepa na slici. Da vidimo kakva je uživo. A to može, ja mislim... Ne može da stane tu. Ne može da stane, ali saviću ga nekako. Ja ću ga držati u gepeku, nema vese, vidit ću. Nije htjela da uzima i za dnevnu sobu, uzela samo za trpezariju dok mi ne vidimo. Poveli smo jednu devojčicu. Da navikavaju polako. Da idu. Ne. Da ih socijalizujemo. Sa jednom smo napravili grešku, mada je bila ona korona i... Da. Poveli smo Reu. Nismo mogli baš, poveli smo ona Reu sljedeći put. Ona je mirnija, ona se navikla na sve, ne moraš. Ona se navikla na sve, Rubi se plaše mnogo, tako da za nju treba više vremena. Više živaca. Da. Juče sam i jedva uhvatila kad smo krenuli napolje. Pobegla mi je na sprat. Počela se trese kad otvorim vozna vrata. Pa dole u garažu, pa na kraju ispod kreveta. I sad se sakrila, ja nisam vidjela. Sakrila se, da. Što se plaši da izlazi iz kuće? Pa ne da se plaši, ne znam. Baš se plaši. Ali ona kad izađe napolje, ona je super napolju, mislim. Evo, ćemo prvo maksi ili ćeš pravo podave? Da. Što jesi htjela prvo maksi? Nisam. Hoćeš da kupiš nešto da jedeš? A to sam htjela. Pa zašto nisam? Pa, nisam, a jesam. Da. Super, pa su nisam. Pa neku onu pecivo, bilo pa koje. Pa dobro. Hoćeš li ješ sad u prodavnicu ili nećeš? Pa neću. Mislim, mogu, ajde kad sam već kad tu. Kad si već tu. Kad sam već tu da odem dozvom šta mi treba, pa posle taman mogu da se setim, pošto su sigurno nešto zaboraviti. Dobro. Jer nisam ponela spisak, normalno. Mislim, nije normalno, ali vidi, nije gužba. Ali rano je. Ja mislim da ima, koliko ima? Ima 10 sati. Nema ni 10 u stvari. Nema, 20 do 10. Ne kao Pužić, burek, jel? Ma ne mora burek, nešto. Pa tako se zove. To. Koliko komada? Pa ako su mali, kupi 2. Dobro. Samo. Daj i jedan jogurt u čaši. Što ne znam da baba ima. Dobro. Ugasi ako hoćeš, ako nećeš, ne mora. Snimi malo, ajde. Rea! Kako ona ume da ide na povodac, ali mora da njuška se. Ajmo. Fuj to. Ne? Ajmo. Ne? Sad bi ona da je... Ne? Ajmo. Ne? Ajde, ne? Ajde. Prvi put je u gradu. Ne. Ajde. Ajde. Op. Ne, ajmo. Ajde, Rea. Ajde. Ne? Pa dobro, mora Donjuška. Pa, ajmo, dođi. Rea. Dođi. Bravo. Kad ovdje ima mirisa koje ona nikad nije osjetila u životu. Zašla se od vetra možda. Gdje si došla? Jeli, kokice, hoćeš da sediš sad tu u travi? Ajmo, idemo kod babe, ajde. Ajmo. Zato nam je lakše da vodimo jednu po jednu. Ajde, Rea! Dođi! Bravo! Ajde. Hop, ajmo. Bravo! Ajde. Op. Čekaj, proći mi se. Bebice. Da. Gdje si došla? Male kokice. Da. Došla da vidi zavesu. Pa gdje su druge? Pa ne možemo, čovječe, gdje ćemo sve tri? Pa samo nju, najdje se volite. Nije, nego... Srubi mora polako.
S njom može sad ovako da se navika. Ne mogu biti takve glupe srce. Morila si. Morila se. Mada smo se parkirali tu kod zgrade, mislim, blizu. Bila sam novija, ti se sviđa mi. Baš je lepo. Baš je lepo. Pa dobro, možeš malo ivice da ispeglaš i ne moraš. Pa nisam, samo sam ga stavila. Zavesa je prelepa. Zavesa baš je lepa. Čekaj da ugasim blic, ne treba sad blic. Baš je lepo ukošla, mnogo lepo ova. Da, ali nije boja, koja si, ne? Ova. Da. Razmišljam samo kod... Jeste lepa. Prelepa i nama. Čekaj da priđe. Lapala, ova baš je lepa. Ima još lepa. A meni se sviđa i ovaj draper. Da, ali znaš kako... Baš je lepa. Bela je skroz, samo ima ovo se čini na kameri da je sivo, a ovo je kao tačkice, ali belo je i to, baš je lepo. I draper je, pa lepa boja bež. Bež okir, baš lepo. Znaš kakva je boja inače? Sad ću ti pokažem. Lepo. Kao ovo, ovakva. Ovakva. Međutim, pogledaj kako je zbog svetlosti. Da. Ma odlično je i bolje. Bolje nego da je svetlija. E, znaš? Ali... Ne svetlija, nego je ovaj ton. Totalno uveče kad staviš ovo pored isti ton. I takva je i u radnji. Ne znam, zbog svetlosti. Vidiš, dole nije žuta, pogledaj. Dole ne ide na okir, nego na kapućinu. Da. A gore zbog svetlosti, trebala je da... Ali meni se sviđa tamo. Ovo gore. Pa dobro. Okir bež, ono, pa lepo, dobro. S brown. Pa ne treba je hrane. Možda ima. Pa šta će je? Jele? Jo, kako mi se reći? E da, on snimi mali holić, što bi rekla moja mama. Što sam naručila s AliExpressa, pošto meni stiže ovde kod babe. To mi je lakše, pošto je na stalno kući. A gledaj sad ja stalno vratu, da znaš. Pokaži posljednje. Hoću. Minđušice, jedna sam već stavila. Ali iste su kao ove, samo što su bele, ove su svetlo roze. I ove alke. Mislim, ne vidi se lepo. E, ovako se vidi. Samo što je, mislim, rozije su uživo, ovako izgledaju kao da su bež, ali nisu bež, nego su roze, prelepe su. I ono što ti je prošli put stiglo, isto nisi pokazala, dobro. To se naručilo sve u isto vreme, a sad stigne. Pa da, to sve stigne. E, prstenje. Sad samo, u stvari, ajde ovako, prvo ovo. Pa ne vidi se, moram da otvorim. Da, otvorit ću ti ja. Evo ga, prstenje. Ja ga nisam ni probala. Ovo su kao neke... Ovo su kao neke zmijice, šareno, jeste i ovo je lepo, zmija, ne zmija, ovi su obični bez dragulja. Dragulja? Pa mislim bez ovih kamenčića. Pa mislim ovo je bilo, ja mislim oko 100 dinara je koštalo sve ovo, ove minđuše isto možda oko 100 dinara. Čekaj da vidim baš da li mi je taman. Pa dobro, može da prođe. Da. Taman su mi. Super. Okej su mi. Samo što ja volim da ih nosim kad imam urađene nokte, a ne ovako. Što? Pa ne znam, lepše mi. I masku za telefon sam naručila. Ova providna, evo i mene, vidim se. Samo što ima šljokice. Evo sad ću da je skinem. Da vidite. No, da je. Evo ga, sa šljokicama. Obično plastično, a mislim da je bila isto i ono oko 100 dinara. I hoćeš da mi snimiš ovu narukvicu oko vrata? Ovo narukvicu oko vrata, ogrlicu. Ja sam ugasila. Dobre. Ja sad sam upalila ponovno. Baš je ogrlica. Prelepo, jel te ne daš? Pa nije, baš je taman. Sigurno? Da. I minđušice. Preslatke su ti. Da. I to je baš to. Baš je slatko. Da. Sve ti je lepo.
čarapa. Juče smo malo morali klimu uključiti. Katastrofa koliko je hladno. Znate ono kad su javili da će padati kiša, da će biti pad temperature i tako dalje. Ja se svima moram da palim s vremena na vreme brisače zato što baš pušti. Ne znam da li možda na Amerika se sniti kako bi mislio, možete da čujete možda. Da, malo škripe, je strašno. Krenula sam do grada, moram da kupim kapsule za sudo mašinu i da kupim neki tečni deterđent za mašinsko pranje rublja. Imam spisak, tako da ću pogledati u spisak kad stignem samo do te prodavnice. Mislila sam da odem do DM-a pa da snimim i DM haul, međutim, stvarno mi ne treba toliko toga da bih išla u DM-e, koliko sam kupovala ovih dana kad mi šta zafali. Onda pustim ovo dete na bicikli da pređe samo preko pešačku. Mukice kako je pokisao. Kupovala sam ovih dana kako mi šta treba, tako da nema potrebe da idem do DM-a da trošim pare bez veze da kupujem, da gomilam neke sundjeve, trulekse i da u stvari trulek mi treba. Da. I kupila bih sigurno nešto na akciji i znate već kad odete u prodavnicu onako neplanirano, kako znaju pare da se iskupu. Tako da sam došla ovde do jedne prodavnice u Vuku Karadžića, Obrenovčani znaju koja je prodavnica u pitanju. I hoću da uzmem samo to što mi treba. Samo se parkiram. Čekajte da okrenem kameru, da se malo gledamo. Hoću da uzmem to što mi treba. Samo. I posle idem do tržnog centra da kupim kučićima hranu. Ovde je prva zona, ali ajde izletit ću samo na 15 minuta. Da sad ti do maksi idem kući. Anči malo prekaže kad sam bukla prstom, mama stvarno ti dobro stoji. Tako da, možda mi ga i pokloni. Idem iz ove neke dnevne kombinacije koje ja volim da nosim. Kačket je tu, kišobran je također tu, ali mrzima da širim kišobran sad za 5 metara što ću da izađem u prodavnici da se vratim. Tako da, sam morala da stavim kačket zbog naočara, nas idemo kod prijatelja na ručak, zvali su nas, a pogledajte vreme. Mislim, nema veze vreme, ali morat ćemo sedim unutra, nećemo moći u dvorištu i neću moći da vodim kuca. Pa sam htjela da ih vodim, oni imaju prelepo dvorište, imaju i oni Yorkija. Tako da sam mislila da ih povedem da se malo izigraju. Ali šta da se radi? Da, pametnica je zaboravila da zatvori prozore, ostala sam sve širom otvoreno na placu tamo u kući da se greje. Da se greje, a samo sneg što nije počeo da pada. Ću morati do tamo da odim, da zatvorim prozore i da prekontrolišem. Da li se nešto možda srušilo, da li vetar nešto oborio, pošto su nam se stolice pomerali juče na terasi, mogu misliti tamo, ipak je šuma. Možda su sve saksije oborene, ko zna kako je izgleda. Žanči, samo što se ponovilo u New Yorkeru juče. Da. Što je kupila lepu majičicu. Obično. Nekako. Ali je lepa. Baš je lepa boja. Prelepa je boja. Baš je slatka. Da. Obično je na brtele. Ja obožavam ove majičice. I ja isto. Volim da ih nosim leti ispod košulje, ispod džempera, ispod Texas jakne, ispod ove košulje. Sad recimo. Kako da je pokažem sad? Preslatka je. Evo, bila na sniženju, mnogo je lepa. Meni se svidjela više zelena, ali nije bila... Nije bilo ni jedna, nije bilo ni crno-bela, sve ostalo je S.
Tako da sam uzela. U stvari, meni je kupila ovu košulju. Ona ima 2-3 ovako, ali je meni kupila da imam i ja. Da. Tako. E pa hvala, čerkice, ništa. Eto, samo sam htjela još to da vam pokažem i da završim ovaj vlog, da ga izeditujem i da ga pustim da ga gledate. Nadam se da ste uživali, da vam se dopao video, lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, besplatno je. Pišite mi u komentarima šta bi voljeli da vam snimam. Ljubim vas i volim puno i vidimo se uskoro. Devojke. Box match. Devojčice. Gde ste? Gde ste, devojke? Devojke, nisam vam pokazala, da mogla sam da im pokažem šta je baba kupila. Ona je uzela neke haljine, one džemper haljine, ali nema veze, u sljedećem vlogu ću vam pokazati. Deco. Dečice. Kako oni znaju da su deca? Deca, gde su deca? Skoro pa su je stigle. Devojke porasle. Ja sam u kreaciji, mislim, jer nam je u kući minus 8. Vunene čarape, jel? Ali dobro, što da se radi. Palili ste klimu, jeste? Ja sam pokisla kao miš. Ne znate kako je kod mene. Ja sam pokisla kao miš. Ne, ne smiješ da diraš košulju. Ne, ovo ide na pranje. Ovo ide na pranje. Da, idem i ja da se spremam. Idemo kod Zoke i Jace na ručak. A vas tri ćete da ostanete sa Anom. Da je malo nervirate. Ajde, ćao, pa se vidimo. Pa dobro, dobro. Šalim se ja malo. Ajde, sad ti sve ozbiljno. Šalila sam se. I moramo rej da lepim uši, definitivno. Nema više. Koji je danas datum, Anči? 12. Sutra 4 meseca, tačno. 4 meseca sutra pune devojčice. Sutra ćemo da joj lepimo uši. Ćao. Kažite ćao, ćao. Ćao, Rea. Gdje si? Kako je to brca, prca. A gdje je ona mala plašljivica? E, Rubika. Rubi bubi. Rubi bubi. Gdje je Rubi moja bubi? Gdje je mišica mala? Šta si mi pričala? Ispričaj malo. Ispričaj. Šta, kuko? Isto kao Ena. Isto. U sljedećem videu ću vam pokazati šta su devojke naučile. Šta su devojke naučile. Svaki dan ih naučim po nešto. Mnogo su dobre i pametne. Da. I Ena uči pored njih. Neke stvari. Koke moje male. Ajde, sad definitivno završavam vlog. Da ga izeditu, da ga pusti večeras, da ga gledate. I počinjem naravno da vam snimam novi odmah. Da. Naravno, ako me internet ne bude zezao, ako bude, onda ćete sutra gledati vlog, ali mislim da ću uspeti za večeras da ga sretim. Pa se vidimo najverovatnije u nedelju. Devojke, ako ne pre. Ćao!